Pozdrav svima, a neka kao mala drama koje zapravo uopšte nije bilo. Krenuli smo s ovom osminom finala na svetskom prvenstvu jednosmernim ulicama i prema očekivanju prvi par Holandija-Argentina. Obe repke se posle 2014. godine vraćaju u četvrtfinale. Holanđana nije bilo u Rusiji, Argentinci tad ispali u osmini finala i verovatno ste pročitali jedan sjajan podatak za holandsku reprezentaciju koja je od 98. do sad izgubila samo dve utakmice na svetskom prvenstvu u regularnom toku i to od Hrvatske 98. u borbi za treće mesto i od Portugala. Evo javljaju se Nikola, Roko, Hajrudin. Sve u svemu jeste Australija imala ovu šansu dosadno prvo poluvreme. Taman smo posle otišli na skijanje, vidite po mene da se nisam uzbudio za ove utakmice. Holandija lagano, bez frke, jesu Amerikanci smanjili na 2-1, ali odmah je to Dumfries završio. Čovjek danas 3 poena, goli, 2 asistencije, isto ono što je uradio Johan Cruyff i Rob Resensbrink. Pozdrav za Megdina. Pa evo Liu Kang, ja ću navijati za Holandiju protiv Argentine. Još jedno smo se uverili da Argentina je okej, ali nije to repka da se nešto, da me izvineš, da skidaš gaće, kako se to kaže u žargonu. Mislim da svi Holandiju prozivaju. Holandija igra jedan fudbal koliko treba. Van Gaal nema 11 utakmica porazi. Mislim da sasvim je normalno ako Holandija pobedi Argentinu. Sale volio bi da bude tako, evo i Mustafa se javlja. Polako, ono što kažu, oni su mi draži, bit ću realana. A samo se plašim da nemamo ove obične dane. Eto, sutra verovatno Francuska i Engleska, u ponedeljak Hrvatska i Brazil. I onda ostalo, pa ljudi moji, ja nekako mislim da će najviše drame biti utorak, da Maroko može da se potuče sa Španijom i najizjednačenija utakmica treba bude Portugal-Švajcarska. Ja bih voleo da se varam, stvarno bih voleo da se varam, ali kako se pojutru dan poznaje, veliki će pobediti. Joj, mi Slave, ne spominje mi sarme, brate, Olga je Mislave napravila sarme par excellence. Kaže Nebojša, Liu Kang, Argentina, bez Mesija je Ekvador. A nadam se da su Sala i Mustafa u pravu. Pa eto, jasno da vidimo. Pa jeste, ali obe repke nisu s nekim, ono, kažem, utakmicama da bude, bogovi su pali na teme, kao ona komedija, Nadam se, Dumfries igrao super, a jeste, jel mi na Australija nimala. Pa ljudi, mnogi, evo i sutra, Senegal, Poljska, šta ko ima da izgubi? Šta Japan ima da izgubi proti Hrvatske? Šta Koreja ima da izgubi proti Brazila? Maroko proti Španije? Ja samo nadam da će biti uzbudljivije. U ono prvo poluvreme Argentina, Australija je bila mnogo manje uzbudljivo nego spust koji je dobio Kilde ispred Odermata ili danas ženski bijatlon. U Hajrudine, ja sam pored njih sedeo u Brazilu, brate. Tako da znamo čemu pričaš. Bosanci su bili raštrkani po stadionu i ja sam s kolegama sa Fejsa bukvalno bio u kopu argentinski navijača, tako da te apsolutno razumemo. Pa je Lautaro je Mustafa van po forme. Ej, Ibrahime, pozdrav naš Pazarac. Kako si? Tako mi kažemo, normalno, naš Pazarac. A dobro, Mislave, dosta vam je osmina finala. Pa dobro, ima vremena još za sosut, za taj potpuni oporavak Nikola Dutorka. Ja bih samo nešto da vam kažem, ako ne vidim poruke, da mi oprostite. Dakle, sinoć posle lajva smo, ono, kao što znate, gledali seriju. Ja sam izgubio sati 45 minuta mog života ko budala. Odmah da vam kažem da sam ispod teška budala. Jer sam odlučio da posle duže vremena obiđem portale u Srbiji, zbog utakmice Srbija-Švajcarska, i nakon toga u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Ali ću se ovdje ograditi, znači nigde. Ni na jednom portalu nisam video smislenu analizu utakmice koju smo mi radili juče, kako je to Murat Jakin, Stojkovića nadmudrio. Sve se vrtelo oko međunožja jednog, drugog, politike, to više mučno bi bilo. Smeju mi se danas Nebojša i Olga. Ustajem u 8:30 i umjesto da legnem da spavam, ja ko majmun.
Mislim, a rekao sam vam da ne obilazim naše portale, kad kažem naše, ovaj... Mislave, evo, sad vidim tvoju poruku slučajno, ali pričam, ovaj, upravo to, Mislave, ja ne mogu da verujem da to neko radi svaki dan. Mene je glava zabolela, ali odmah sam pre nego što su Olga i Nebojša legli, imao priliku da na jednom vrlo posećenom portalu srpskom vidim da ispod vesti selektora stoji šta o tome misli ćerka poznate pevačice koja se zabavlja sa fudbalerom Srbije. Znači, ona imala prednost ispred izjave Aleksandra Mitrovića. Da li je to normalno? Evo, samo vi meni recite. Znači, nema analize, utakmice, nema ničega. Normalno ima pljuvanje, znate već koga, nećemo o tom. Ova, i ja se budim jutro da bi gledao nordijsku kombinaciju. Nebojša spava, on će kasnije na bijatlon. Opet otvaram taj portal Mislave ovaj, da još jedan put, ajde, reko da se oprostim do kraja, kad ono poruka te ćerke od pevačice, opet tom fudbaleru Srbije, ovaj, da ona njega voli, da je ona uz njega. Evo, molim vas, ja bih samo molio vaš komentar. Ovaj, ja sam ovo morao da vam kažem, Nebojša mi je rekao obavezno s Rajom to prokomentariši. Ovaj, da ne pričam, da su se svi komentari sveli, znate na šta, pa ovi viču po Beču, ovi viču po Prištini, ovi ovo, ovi ono. Bože, hvala ti što ja to ne obilazim, ali će ona emisija o društvenim mrežama i portalima svakako biti na proleće. Morao sam ovo da podelim sa vama, a kada već ovaj... Ove utakmice i nisu bile za toliko senzacionalnu ovaj analizu. Ovaj. Ne dolazi Swifty prosinečki. I može, Neša vas je zamolio, ovaj, ako neko može da kaže kolika je bila kvota na Holandiju. Nešu zanima, ne kladi se na mundijal, ali ga zanima. Mama kaže, Mislav, ovaj... bolje da se teta Olgu da su pitali, ona bolje razumije nogomet. Pa moram ti reći, ja sam danas video, otiđi jedino, moram reći, ovaj, ti Mislave, na B92 je dečko napisao poslednju kolumnu, bar malo smislenu, bar malo da saznaš nešto. Između ostalog je rekao da su pevači bili po hotelu i tako da igrači. To je se i Bosni dešavalo i to ne može tako da se dešava. Ne možete vi da budete u hotelu. Ne sme novinar da bude u hotelu da je reprezentacija. Kamo li navijač? Možda doći, proći, pozdraviš igrača. Misle. Ali eto, time stavljamo tačku na učešće Srbije na mundijalu, ali smo sve ostalo. Nešo, 2:15, 2:20. Kažu Ado i Marino. Pa evo, kaže Marino, 52, Ado, vi koji ste mi odgovorili, ovaj, kaže Neša da je to bila stravično privlačna kvota da se zaradi. Mislim, kažemo, on se ne kladi na mundijal, to znate. Ali, ma kakvi Amire, mislim, ali Amire, da ti kažem, i na drugim portalima, ovo sam sad govorio o Srbiji, nemoj da misliš da na hrvatskim i bosanskim portalima neko analizira utakmice. Oni samo, ja zato ne idem, kažem, otišao sam posle dugo vremena, ništa ne propuštam i verujte mi, pa ja više ovde od vas čujem pametne stvari, šta će meni portal kad imam vas? Mislim, ne treba mi je. Od vas često čujem bolje informacije o ovaj... Ovo je Duvani, Brakime, ovaj. Možemo sviti s Marokom. Tako da, mislim, ne mogu da verujem. Nikakva analiza utakmice. Ono kao, ova riba je pokazala grudi, ova je ušla među navijače, ova je pokazala zadnjicu, ona iz Hrvatske što se... Kao ona iz Hrvatske što se slika gola, prozivala Lukaku. A dajte, ljudi, molim vas, mislim... Mislim, stvarno, ja u prenosima koristim nekad privatni podatak, ali kažem kako se čoveku zove pas i koliko ima pasa, mislim, kad imam vremena u prenosu. Mislim da je to interesantnije nego, mislim, grudi i zadnica koji svi mi muškarci imamo u izobilju da gledamo, mislim. Jaka stvar, stvarno, mislim. Mislim, vidio sam ono prvi put ženu golu u filmu pre 40 godina, baš mi je to zanimljivo. O, evo ga ovde, smeje se, pa gledali skijanje, Ado. Bila skijala Elvedina Muzaferi, ali nažalost je opet ostala bez vodova. Tako da smo, eto, zaključili tu priču. Ovaj. Šta kaže, naši će preko sutra zaratiti s Japanom. Jao, kakvi izrazi. Jao, kad ono isto čujem izraze, one
Kao da smo u ratu Amerika, Vijetnam ili ovaj sad tekući rat, sačuvaj me Bože. Fudbal je igra, kako smo sinoć lepo. Ja mislim da smo mi na najpristojniji način apsolvirali utakmicu Švajcarska-Srbija i doviđenja, prijatno je. Čestitam Aleme za Argentinu, ali mislim da moja Holandija može da ti naudi. Kirba, pozdrav. Tramvajđija, Adnane, pa da, Felainijev otac je pa dobro, mislim, pazi, normalno ja to kad imam podatak, imam kad nemam, ali ljudi, ovo stvarno, ovo što sam rekao, mislim, toliko ono, mislim, ova hrvatska televizija je za portale, majka, ovdje čovjek može da čuje Bjelicu, Zekića, Carevića, Stipića, da čuje nešto smisleno, ali portali, sačuvaj me Bože, pozdrav Pajo. A, Davore, znaš kad su prvi golači trčali? Eto, Telesport to dobro radi, naravno. Ja sam njih, mislio sam i da znate da njih izuzivam iz te priče. Tako da, ovaj... Pa evo, Mustafa, vidi kako danas tako... Jesi vidio Petu Simonsa, Mustafa? Mislim da jesi, ovaj... Pa dobro, Damire, mene baš nisu, brate, toliko impresionirala ove tekme. Holandija igrala ko Holandija po Van Galom, sad ćemo da vidimo protiv Argentine, a i ovo se tek malo na kraju zakuvalo. Ja pravo da ti kažem, očekujem od Engleska Senegal dosta vatre, pa na Hrvatska Japan će biti neizvjesno, za razliku od Brazil Koreja sa naravno uverenjem da će Sosa i kompanija proći, onda, pravo ti kažem, utorak očekujem dve najbolje utakmice. Reci da Stuttgart je sportskog direktora. Da, Stuttgart je dobio sportskog direktora, au, ne boj se, u sred mundijala, jao. Paja, ubaci košarku, ne bojš ove podatke, njih dvojica su najjači. Dobar, Ajdin, ima 26 godina, dobio Nedime i vidio si Petu, ovaj. Ja, da, Ernad me pozdravi, ovaj. Ma, slušaj, vidim, neko spominje, apsolvirali smo učeće Srbije, mislim, ono, mislim, nema tu šta da se doda. Mogla je bude zanimljivo, ali ispalo haotično, 8 primljenih golova i 4. put za redom ispadanje u grupi. Srbija i Poljska, evo sad je Poljska prekinula tu seriju, su onako postale reprezentacije iz Evrope sa najviše ti nastupa na svjetskom prvenstvu, a da ne prođe, ali evo, Poljaci su uspjeli, evo. I ovo je Liu Kang, kako bi ja voleo, znaš kako je, ovaj, ma KRT to Pajo bolje radi, a Rado je skrenuo pažu na sebe sa tim malo drugačijim stvarima. I slušaj Pajo, ja isto kad budem dovodio goste u emisiju, ponekad ću predovesti manje poznatog gosta koji zna da priča, nego poznatog gosta, brate, koji je mutav, ono. Mislim, evo, vi sad se postavite ulogu gledalca, kad ja budem imao emisiju, počinje moj intervju, može da se desi posle 15 minuta da koliko god da je poznat moj gost, vi kažete, vidi, maki nešto, spor, izvlači mu reč iz usta, ovaj, šuti i odete. Pa neću da gledam. A može se dogodi da dovedem neko ko nije toliko poznat i vi kažete, jo, vidi, ovaj kod Makija, što je dobro pričao. Tako i kod Senada u Dnevniku. Mnogo puta su došli ljudi ne sa nekim imenom i prezimenom i stekli popularnost kod ljudi, jer im je Senada dao šansu da oni pokaže šta znaju. Jeste Bruno Labbadia. Odlično, odlično, Aleksandre, za Australiju. Drugi put su prošli grupu, ja bih vam rekao, ovaj, Aleme, sarma je bila da jedva dišem, ali, brate, veruj mi da sam je jeo u 7 sati. Ceo dan sam gledao zimske sportove, onda u 4 prešao na Holandiju, pa se opet vratio na skijanje i onda onu rupu od 7 do 8 iskoristim da, uf, da se mnogo najedem. Olga je napravila sarme, stvarno, par excellence. Mustafa, ja se nadam da će ranije, ovaj... Jeste, Ernade, video sam, pa vidi, to je simpatično, to nekako, dečko se sviđa Korejkama. Onaj nešto što je dao 2 gola, dobio 2 miliona cura u Koreji da ga prate. Neka, to je simpatično, pa kad će ga prate žele, nego kad ima 24 godine, ja. Mislim, ono, nije svako ko Kevin Costner da ga žene prati kad ima 70. Kao ja. Tad budi šmekel, znaš. I kad ima 70 godina ima i cure, a ima takvi. Boga mi, Petre, bio sam presretan. Neša je trebao da me snimi, za razliku od one slike juče na Instagramu s Urugvajem. Ovaj, znaš kako sam razvuku. Nebojša kaže, Nedim,
naš brat da je Greuther Fürth bolji od ove Argentine. Ne dim, jel to znači da te imam u sebe za Holandija, Argentina? Pa evo, Damire, meni je Simons, ja ne mogu da lažem, on mi je omiljen igrač sada. Ima peta, je bila juče i danas. Pazi, ona Ilka ima godine, ali boga mi super start, 52. Svaj mal funfte, samo ova gođa je nepobediva. Aha, nisi pajao, pa prokomentarisali smo, ono, normalno nismo pričali onim budalaštinama. Koje nas ne zanimaju i ko se hvata za... Jeste, tako je, 52 iz Rako Čoliće, Šmekers, bravo, bravo. Pa to je to, ima i ko hoće. Pa i Bebek je Šmeker sa 72 godine. Ma, ide, zdravo. Pa naravno, Mustafa, A evo i Damiru pravi, jel to supruga? Damire pravi sarmu Angela sutra, ili Anđela, izvini, sad ne znam kako je. Nebojša... Imamo pozdrav od Alema i Alem je rekao da ne širiš pesimizam za Romu, da ćemo biti u četiri. Tako je, Aleme. Pusti, ne bojiš. Angelina, da, Angelina od našeg Damira, Angelina, mislim supruga. Je. Prijatna sarma. Ne bojiš, Adnana Zeza koji navija za Lazio da Roma može uzeti samo kup Hanke Paldu. E, Ado, pomagao sam Hanki kad je bila kod Senada da pakuje stvari pred koncert. Pišanje od smeka je. Pajo je fa Muslina. A kako je Muslinu vraćeno? E, moj Pajo, u Srbiji je to. A, supruga, evo ima pozdrav od Olge. Damire, sretan ti obrok sutra. Ja ću sutra opet dene sarme. Omiljena rock grupa Ervin Azra. Azra, EKV... Ovako od ovih domaći, od stranih ih ima dosta. Slabo ja inače domaću muziku. A uopšte nisam ja neki muzički tip, preterano, iskreno. Adu, jel misliš na Ilku Štukec? Evo vidi Erna, da on navija da za Zvezdu i Lazio. E pa Nikola vidi, to ti je sad pitanje za medije, za hype i ostalo. Kaže Damir, mama, mis Olga je. Ma kakvi 52, ja se slažem, ne možemo mi da to... Najdraži film, strani filmovi, Mississippi u plamenu, Ponoćni ekspres, Warriors i Južnjačka, Uteka, napad na policijsku stanicu, omiljeni domaći film, dogodilo se na današnji dan, Specijalno vaspitanje, na treće mesto bi stavio Hamburg Altona. U top 10, pa ima još tu, kog bi sad stavio na prvu, ja. Pa dobro, ali ova tri sigurno, da, ova tri. Dogodilo se na današnji dan, Specijalno vaspitanje Hamburg Altona. Mora Olga opet da gleda Kuduza, moramo da iskinemo negde Kuduza, zaboravila je, kad spominjemo domaće filmove. Ja sam gledao skoro... Kad sam otac na službenom putu gledao opet, čini se, ne znam, zaboravio sam. Pa eto, Paju, ali vidi, mislim, čovjek je smenjen pred mundijal, brate. Ljudi u Fudbalskom savezu Srbije su rekli da je Srbija imala laku grupu. A Srbija bila u grupi sa Velsom, koji je pre toga odigrao polufinale evropskog prvenstva, sa tada još uvek mnogo boljom Republikom Irskom nego što je sad i sa potentnom reprezentacijom Austrije. I kažu stručnjaci, ma to bi kao, znaš, i tvoja mama i moja prošle. Slušaj, karma je čudo. Karma je čudo. Pa, Damire, jel misliš Joško za Srbiju što je pričao? Pa ni zare nije ovo bilo upitno, brate, stvarno. Jel ima na YouTube-u Kuduza? Pa čekaj, ja sam mislio na to na YouTube-u, nikad i ne obraćam. Pažnju, jel ima filmove Slušaj, svi se sinoć, ali ne znam, ono tamo Ado, onaj kod out linije, ne znam što je bilo sporno, to se dešava i na utakmici Schaffhausen-Ville. Ne znam čemu tolike tenzije, zaista, sa svih strana. Ne tebi, nego, mislim, to mediji ko da su jedva čekali ljudi, mislim, pa sinoć smo apsolvirali utakmicu, ne znam stvarno. Aha, pa dobro, šta je pogrešio Damire? Pa Ervine, mislim da je odlično. Ba sam s Nebojšom u nekom live-u i pričao o tom. Odbrana pokrivena, napad, okej. Džeko ćeš pogurati jedan ciklus. Ne vidim razloga za dramu, ono što kažu. Sasvim okej.
Evo ti došli, dedička Džibegović. Skududa. Snežana Bogdanović. A, Damire, pa, slušaj, sad o Pixiju sam ja čuo, ja Olga i Milojko, Pantić izvređio isto, joj, kuku mene, naleteo sam i šta je Milojko pričao o mundijalu, znači, Pixija je sveo, bukvalno da smo mi bili ovdje na lajvu, selektori Srbije, da bi bolje radili ovaj. Znaš, tako da javnost, ovaj, pale me, vidi, rode moj. Baš malo pre mama priča komši, kaže sad će mi Marijan uskoro do Sarajeva, pa kad mi grane proleće, kaže neće mi Marijana ni biti kući. Biće mnogo putovanja, aleme, ali nekako s proleća, nije sad za to, ali sad ću ja u Bosnu pre ili posle nove godine, ovaj, sigurno i tako da ovaj. Aha, mi Slave, šalji link, evo ima, pozdrav, ja sam, ima ovaj... Na YouTube-u kuduc, tako da to možemo i preko kompa, dakle. Hvala, ovaj, Davor, Boga mi, Davore, mnogi ka... Murat Dasa i po. Da. Kaže mama da je selektor švajcarski, ovaj, šmeker, Murat Jakin, ovaj. Joj, aleme, kako ga, Olga, ja molimo da ide za Bosnu, joj, treba se to pokrenuti, aleme moj. Olga ga tera svaki put, ajde za Bosnu s Marijanom, ajde. Ajde u Tuzlu, urodio si se tamo, ali šta ćeš, težak čovjek, brate. Pa šta očekuješ od nekog ko navija za Hajduk i Partizan? Samo sedi u Ameriku. Zezam se malo, ovaj... Pa Ervine, šta znam, odveo čovjek repku, grupa je bila takva, ali sjetite se, evo, pogledajte moj klip kad sam pričao. Sve u toj utakmici, Švajcarska ima više iskustva, ljudi to... Nema jednostavno, nije to bilo nikakvo sedmo svjetsko čudo, ovaj... Jeste, Ernade, ovaj, vređa Pixija, Milojko, ovaj, evo kaže i Damir da je Murat šmeker. Ado, brate, pomagajte, težak ovaj čovjek. Jeste, aleme, tvrdoglav, brate, nisi ništa pogrešio. To ti je na mog dedu, moj deda bio pokojni tvrdoglav i Nebojša je na njega potego fine osobine, da je nagodan, da voli sve ljude. To je u redu, ali, brate, tvrdoglavost. Znači, sada kaže prekidaj live, ja moram da prekinem live, ali on umislio da mora se prekine live. Šta će? Nismo svi savršeni. Ništa to za Prosinečkog i Sarajevo, Amire. Pa ja sam dobio informaciju da Robi pregovara sa Novim Pazarom, ništa od toga. Ovaj. Nema, Amire, ovaj, od toga za sad ništa stvarno. Ja se čuo isto s nekim važnim iz kluba sinoć i za sad je ništa, ono, znamo da se nešto dogodi, ali sad dok pričamo ništa, ovaj. Pa da, Bosancu poznat isto kod tvrdoglavci. ma, to je bila drama. Evo, ne da pa i Muslin Mira, jer... A ko je bio Ernade pijan, Milojko? Kod Ivana Ivanovića, jel? Jel baš ono bio, ono... Ma dobar je, naravno, ali sad se ja, naravno, malo šalim, pa ja recimo isto imam, pa nisam ja savršen, imam ja neke svoje mane, ono, samo je gospodin gore savršen, ovo je ostalo sve, ovaj, kompjuter, da, to mu je dobra osobina, ovaj, a dobro, Mustafa, ja kad je zima, znate mene, evo sutra mi se uklapaju dve trke, nemoj sama bude produžetak na Poljska, Francka, majke ti. Onda nećemo moći gledamo Super G. Ovaj. Nikola, pa dobro, Milojko je tu. Bio je dobar Milojko. Ovaj. Znači, kaže Ernad, bio Milojko mrtav pijan kod Ivana Ivanovića. You know, pako. Kaže Ernad i Olga, you know, pako, kaže. E, a Ivan je lud. A dobro, vidi, Pajo, čovjek je bio navijat Zvezde. Šta ćeš ti, ne boj što navijate za Partizan. Mislim, to sad, mislim, pazi, ja ono isto kad sam se radovao za Sarajevo i Velež, to sam radio, ali su igrali u inostranstvu, protiv stranih klubova. Ne bi ja to smeo da radim, koliko god da su mi Sarajevo i Velež dragi, znaš, ono sad igraju Sarajevo željo i da ja toliko galamim da je Sarajevo, da pa ne mogu, mislim, nije to u redu, to ovaj, i odavno, a dobilo, ovaj, ajde, aleme, pa ja namijam za Francusku, je.
To ja navijam za Kilijana. Nemoj da nam ode Kilijan s mundijala u osmini finala, pa šta ćemo da gledamo? 4-0. Nemoj što kaže 4-0 za Francuze, ja mislim 3-1. Ajde te ljudi, ovaj. Nadam se ja sutra, ali polako. Joj, moj 52, kakvi su uslovi, ulaganje, sve ostalo, dobro se devojka i takmiči, mislim, ovaj. Roko, Nebojša je danas proverio da je opet Gladbach glavni kandidat za Belju. O, e, mate, bako ja, ovaj, za Belju. Da, spominju se Anderlecht, Galatasaray i Mönchengladbach, ali najviše Mönchengladbach. Dobroveče, Ugenio. Pa ja mislim, Amire. Neko me pitao, nisam stigao da odgovorim za Benzemu. Mišljenja su podeljena. Pola ljudi, veliki stručnjaka, smatra da je Benzema problem i normalno vade ko podatak da je sa Benzemom Francuska rano ispala na prošlom prvenstvu. Ja pošto volim Karima, onda možda i ne bi bio objektivan. Ovaj, apsolutno je. Hajke se ne sećam filma o Walter Brani Sarajevo, naravno. Mislim, koga ne zna, jel? Ovaj. Zezaj Musa. Da, Aleme, ne igra Dybala. Ne bojš, Alen, ko ti, on sve gleda kroz klubove. Evo, kuka Alen, kaže Dybala, nula minuta. Ovaj. E, to smo zapamtili, Nedime, upisao sam ja sve, ne brinite. E, da, Aleme, kaže Nebojša da ti kažem da tražimo Sojunčua. Ili Sojuncu, a kako ko izgovara. Eno ga ne igra u Lesteru nikako, ovaj, da ga Roma želi. Eto, to ti je najnoviji aber, ovaj. Pa, Amire, znaš šta, te priče moramo ostaviti do januara. 1. januara se otvara pijaca, a zatvara 31. januara. I to pokazuje koliko je Poljska liga dobra, kad vam ja hvalim. Vidite, čim je on dao za Stal Mjelec, koji je mali klub, nije to Lech, nije to Legija, toliko golova, odmah interesovanje, tako da je to... Pa da, Swifty sajde, ja... A ona je Italijanka, Nikola, jel? Jo, slabo ti ja, to je... Neka Italijanka. Da. Šta? Čekaj, Arena Maxa, Holandija, ovaj... E, to sam, mate, ja pomislio prvo kad je Koreja prošla dalje, nisi jedin. Ko je istrpljen? Nebojša kaže, Alem, da Roma oće i Strahinju Pavlović. Nisam vidio. E, to još Nebojša ide na one gerihte, znaš, ovaj, i tako. E, ljudi, 22 i 25, nije ovo stvarno bilo dve utakmice za veliku analizu. Čestitke Dumfriesu na 3 poena protiv SAD-a. Rekao sam već statističke podatke i ljudi, ne znam da li sam rekao na početku, ovo je bio prvi Messijev gol u eliminacionoj fazi. Znači, na petom mundijalu je tek Messi postigao gol na ispadanje. Igrao je pre toga jedno finale, sad će igrati treće četvrtfinale i ima jednu osminu finala. Ovaj. Važi, Pajo. A tako će možda i biti. Ovaj. E, čujemo se sutra, nadam se će budu dramatičnije utakmice za komentare. Ovaj, kažem, ova Australija, kaže Nebojša, Holandija, Argentina 2-2. Ovaj, pogotovo ova druga. Znači, ako bude u produžeci ili penali, ako neko zaspi, ja ću se uključiti kad se završi utakmica Engleska-Senegal. Uživajte mi sutra u danu, sve najbolje vam želimo. Ja ne jedem do sutra, opet do 7 sati, mnogo sam se najao sarme. I prvo četvrtfinale imamo Holandija-Argentina, opet od Maki jedna statistika za kraj. Samo tri repke nisu nikad igrale četvrtfinale, to su Japan, nadamo se da neće. Maroko, nadamo se da hoće, i Australija je prokockala svoju šansu, a Švajcarska je posljednji put u četvrtfinalu bila 54. godine. Tako da, eto, i malo za to, za kraj da imamo. Znate, ono, uvek sam pričao u prenosu, imate 35 minuta neaktivne igre, vidim da ovde komentatori na mundijalu s ovim silnim nadoknadama i ovaj, prekidima mogu pola knjige da ispričaju. Puno pozdrava, čujemo se sutra, da li u 22, to ćemo da vidimo, možda Senegal nešto uradi, neki produžetak Moći, ili ko zna šta. Laka vam noć. Laka noć i od Olge i od Nebojše svima.